možda sljedeće sedmice, a i za 5 minuta, ugri noge nekad. Neću nikad. Hoćeš ko ono, znaš, da prošije tamo. Aj, rekao, može. Pa te, ono, teške žene... Ja kažem da nije normalno. 3, 4. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ćao! Dugo očekivani, davno smo obećali snimiti video o tome kako smo se upoznali kada dođemo na 30k, to se dogodilo jučer. Tako da smo odmah počeli snimamo, a ja sam postavljam pitanje tebi Lila prije nek što počnemo snimati. Držimo se priče samo kako smo se upoznali ili kako smo se upoznali i kako smo krenuli. Kako skrenulo? Kako sam ja krenula, ti nisi. Pa, ništa, pričat ćemo priču o tome kako smo se upoznali i ispričat ćemo, ajde, ako nam bude usput i kako smo započeli naš vez. Eto. Ja ću, pošto sam ja džentlmen, ja ću dozvolit Lil da ona meni prepusti da ja počnem prvi govor. Evo, Lila, možeš ti započeti. Izvolite, mikrofon je vaš. Pa ništa, ovako, krenut ćemo od samog, znači, početka, kad je Dino upoznao svu moju porodicu, osim meni, jel' tako? Ja, Sinana, Jailu i Shailu. U biti, znači, bilo je snimanje Jetsnog prvog spota Ruža i tada je jedan kolega snimatelj snimao spot, a ja sam tu bio samo, eto, kao snimatelj drona i fotografisali smo behind the scenes i tad sam upoznao Shailu, Jailu i Sinana. I tad sam se poprilično dobro, ono, jel', spajdašio što bi rekli sa Shailom i ono, rekli smo aj bit ćemo kontakt pošto je Shaila studirala na FIT-u kao što sam ja u Mostaru i onda smo se dogovorili da ćemo se jel, vidjeti u Mostaru pa ćemo napraviti neko fotkanje, pop nekad kafu i eto. I onda ono, vidjeli bismo se jel, na fakultetu, mislim, znali smo se ranije malo, ali ono, više preko pogleda, više hejtova Shaila mi prema meni. I šta će ti biti? Dogovorimo se mi ovako jedan dan da popijemo kafu i ja ugradu na kafu i sjedi tamo Leila i Shaila. I ja, hajde fino, pozdravim se, poznam se, da bi ti Lela, ovako. Ma nije ona dizala glave, smoktala, a ja, inače, malo volim pažnju, ali ne previše, više volim. Aha, ne previše, voliš više pažnju volim, više nego meni, ali nema veze, ja već volim pažnju, ali više volim lijepo ponašanje, bonton. I u tom trenutku se meni učinila to nije baš pristojno. Da bi Lela ovako držala moktel, i ja njoj rekao, odzvim ovako moktel iz ruke, i rekao, to nije pristojno, ispustim. I tad je uslijedio onaj pogled, you are dead to me, sa vatrom u očima. I sad nek Lela nastavi. Pa ništa što se toga tiče, ja sam samo iznevjerovala da je meni lik tako izvukao telefon iz ruke, kao molim vas, ovdje sam ja najvažniji, slušajte samo šta ja imam da kažem. A na kraju krajeva nisam ni bila na telefonu sve vrijeme, već sam uzela ono par puta normalno sasvim. Jer ja, znači, apsolutno ne znam ni što sam se ja zadesila tu na toj kafi i sad nisam imala namjeru da slušam. Šta ti imaš da kažeš, mislim ono, nisam, chill. Nisam ništa htio da kažem, već sam se osjećao samo da nisam ja usmjerila 100% svoj pažnju. Ne, već mi je bilo nekako ono, joj brate, hajde 5 minuta da stani, nisi toliko bitno mala, šta tražiš pažnju, ne gledajući u mene. Aha. Ništa, nastavljam. I onda, hajde, nakon ti hate pogleda, ono, nismo nešto previše ni pričali, ni bilo šta, krenuo sam da slikam Shailu i onda smo krenuli tamo od intermeca, tadašnjeg intermeca prema tepi i onda smo tu malo fotkali da bismo i došli na tepu i u tom trenutku ja moj kolega ono ko raspitivao se za Lelu i govorio mi je ima jedna lijepa djevojka, nisam znao ko je, šta je, ni ništa. I sad je meni bilo zanimljivo, sad ću se koja uskat sa Lelom reći je, rekao evo našao sam ja tvoj djevojku. Ono. Međutim, onaj, ja sam u tom periodu imao neku vezu i koju sam prekinuo, ja sam bio u fazonima, ne želim ništa, hoću sad ono, čisto ono mozak napašu i nisam imao nikakve namjere po tom pitanju. I bez njih smo se nešto tu slikali, fotkali, zezali i kad smo završili sa fotoshootingom, krenuli smo polako nazad od tepe prema Musali, da bi ti Lela men došla ovako. Ne, znači ne. Evo, taj dio se ja nećam, molim te ispričaj. Znači, mi smo krenuli, mi smo sam, ja mislim, već bili dogovorili da ćemo sjesti na još jednu kafu nakon tog slikanja, da ćemo sjesti u Metropolitan na kafu. Ja sam znam Metropolitan, nebitno. Mi u tom momentu prolazimo kroz poprilično frekventnu ulicu. Tu su sve kafiće jedan do drugog i ljudi tu sjede i vani i unutra. Tad možda nije bilo ljudi vani, ali nebitno. Uglavnom, mi prolazimo i lik mene hladno zagrli ovako, a ja isto njega zagrlim dolje ovako.
tako šetamo kroz tu ulicu. Inače, kad smo se vraćali do zgo, prvo si ti meni, on je sve nešto malo oko mene tu, slika Šeljko, fo, vam okrene se meni slika, iako ja tad nisam bila uopšte u fazonu Instagrama i tog svega, ali eto, on je tu i mene fotkao. I kad smo se vraćali do zgo, on dođe meni ono ovako. I ništa, ja ono bilo nekakvim podre štiklama, pa sam htio čisto da budem džentlmen. Pa dobro, hvala ti. I ja uzem njega pod ruku, haj, tu je već ono bila više zezancija, ovo ono, i onda mi prolazimo dolje tom ulicom, on mene zagrli, ja njega, i mi tako lagano šetamo, inače prvi put u životu sam vidjela čovjeka tad. I u tom svemu Šejla nas uslika, slijedja ovako fotka, stavit ćemo vam je ovdje da vidite. Našao si je! Uglavnom, bacimo da se bolje vidi. Bacit ćemo. I napiše love is in the air. Molim vas, pogledajte tu sliku. Ne izgleda baš da sam ja ono nju molio da me zagrli. Daj, da vidim. Bo. Jel tebi ovo izgleda ko da ja tebe... Pa ne izgleda, jel... baš smo cutie. Jest. Preslatki smo, iskreno. Nakon što smo završili sa slikanjem, kad je pukla ova famozna slika, Šejla je rekla sljedeće. E sad ću objaviti ovu sliku da rastiram lejlne udvarače i lejlne šeme. I onda sam ja rekao, okay. I ja to objavljam i kad smo sjeli na tu kafu u metro, Šejla kaže, joj baš mi je žao što sad idem u Mostar, sad sam te upoznala, super slik, lijepo bi se družili, ljepši si od Lele. Tad na toj kafi mi je rekla sljedeće, ostavljam te Lelu u amanet. Pazi je. Dobro, nije ona baš tako to teatralno rekla, ja to... zezala se, čuju amanet. Dobro, to sam ja malo prihvatio tako. Ona rekla je, pošto Lela nema preveliko društvo, ne druži se sa previše osoba, eto, pazi mi sestru i zvon je neka na kafu. Da, inače Šejla je u tom momentu odlazila iz Mostara gdje je završila fakultet, treba sad ići kući i ja ostajem sama. Uglavnom sam se družila s njom po cijeli dan i onda eto, hajde, ostajem ja sama, bla bla bla, i ona njemu tako kaže kao paz je, izvedi je ponekad na kafu i to. Naravno da je on to shvatio. Nisi čula kad je rekla, ostavljam ti amane, pazi je. Nisam jer se nije dogodilo, dobro? Nakon toga, prošlo je par dana i... Sad imamo ja i Lela dvije verzije, ja i ne možemo se baš uskladiti. Ja sam tu, ko se sjeća, bile su jedno vrijeme one štipaljke što sadite na kameru od Mobtel, pa dobijete ono ko makro, onaj makro objektiv ili neki zoom objektiv, ako se sjećate, znači stavi se ovako na Mobtel. Ja mislim da sam ja imao taj dan to u sebe i da sam njoj to pokazao i da je ona pitala, a gdje si to kupio, bla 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 bla. E, njena priča je da sam... Moja priča je to da je meni izletla reklama na Instagramu. Kako s tom kamerom čovjek slika mjesec, skroz ovako blizu. Ja screenshotala i poslala ti, pitala šta ti misliš o ovoj kameri, da li ovo sam radi. Ti si meni jala, jel? Pa je trsteš. Dobro, tu se baš ne možemo složiti. Ipak kako... je to ljud bilo 3-4 godine, aman 5. Uglavnom, šta je bitno sad za tu štipaljku? Hajde, prošlo je tu sa par dana, javim se, ali li, eto kako si za kafu, ja sam tu u Mostaru, bujrom, javi se. Mogu možda sljedeći semci, a i za 5 minuta. Glavom, Lela me hladno i lijepo iskulira, kao evo nešto moram učiti, o dobro, nikad problema, hvala lijepo. Ja inače nisam na Valentine, ne volim previše smarat, ono pravi pritisak, hajde, hajde, hajde. Prošlo tu par dana i ja opet, eto, čisto iz nekog montona, pošto mi je Šejla ostalo amanet. Rekao ona, eto, ako si za kafu, danas sutra prekstra, bujrom javi se, ona opet, evo nešto učim ispiti, ja kao je ovo, ne nikakvih problema. Vozi. I tu prošlo je par dana i sad moguće da smo se mi tada dopisivali vez te kamerice, nebitno. I ja odem u Bingo i da kupim nekakav šampon i gledam šampon i dezodorans. Ako kupite to dvoje, dobijete tu taj teleskop u biti za kamericu, tu štipaljku. I rekao ja, Jarko, sad ću kupit sebi dezodorans, nakon nikad nisam, sad ću kupit dezodorans. I haj kupim ja to, ideja na montiranom optop, ne može, samo za iPhone. Ko ima iPhone, jedina osoba u mom društvu ima iPhone je... I ja bez veze uskam, evo rekao, ovo sam nabavio, ako hoćeš mogu ti dat. Ona kaže, ma ne treba kupit ću ja sebi. A rekao, ne, nisam mislio da te odvede na večeru pa ti dam, već ostavit ću ti, rekao, u studentskom hotelu. Samo je živjela Lela, i ko staviš ti dom, pa ti uzmi, jel? Ma ne treba, hvala tebi puno, rekao, okej, pa te, ono, teške žene, rekao, nikakav problem. I ja tad nju apsolutno štrihiram, a ponavljam, ja sam, znači, nisam imao nikakve namjere, ja sam inače jako druželjubiva osoba, volim se družiti i stvarno sam, ono, otvoreno društvo. Tako da, ono, naše druženje i tad, možda ja nekad pretjeram tome, ali
moje namjere nikad nisu bile u tom, ono, jel, da ja to nešto flertujem previše, da tražim nekakvu vezu, nešto, to je bilo čisto, eto, takav. Druženja radi. Ja. Uh-huh. Da bi došao zlatni trenutak koji će Lela ispričati. Da. Znači, tu je bilo tih par nekih poziva za kafu, za viđanje. Ja sam to nekako izbjegla jer nisam u tom momentu, znači, apsolutno doživljavala njega kao nekog s kim ja nešto. Tako da, ovaj, sam to izbjegla sve. I ovaj, što me tako gledaš? Ti hoćeš slagati. Pa šta ću, tako je bilo. I, a mi smo se imali inače na Snapchatu, tad je nama bila fora da skupljamo one vatrice. I Dino i ja smo se imali na Snapu i tako slala smo ono, slike neke bez veze, nešto čisto da bi održala tu vatricu, ali nije bilo nikakvog sad tu dopisivanja, ono... Leva je samo htjela da loži vatru. Da, htjela sam samo da ložimo vatru skupa i to je to. Dolazi moment kada na fakultetu ja imam jedan projekat koji trebam da radim, marketing plan. Tad sam ja imala grupu od 5 djevojaka plus ja. Trebali smo napraviti marketing plan, to jest neku reklamu za određeno preduzeće. Mi smo dobile kao neku cvjećaru, nemam blage veze, nešto. I sad mi trebamo da osmislimo i snimimo, znači napravimo reklamu za to preduzeće. I ovaj, sad nas 6, znači mi pojma nemamo šta ćemo, kako ćemo ovo, ono. Ja kontam kako ćemo mi to snimiti, ne mogu snimiti ja sa svojim iPhone-om. Uglavnom, naupadne meni Dino. Rekao, sad ću ja njemu javiti, ja ću njega pitati da on nama tu pomogne ovo, ono. I javim sad njemu na Snap i napišem mu, rekao, jes tu? Nije mi odgovorio odmah, rekao, aj kad budeš tu, javi mi se na Messenger. Prošlo je malo vremena, nemam pojma koliko, uglavnom javlja se on i ja njemu tako ispričam, rekao, eto, nama treba to, mi moramo to snimiti, pa rekao, ako hoćeš ti nama da daš kameru, ili eto, ako ti baš jako želiš, možeš ti to da nam snimiš. I ovaj, tako da je on pristao. Samo da dodam tu, pošto otprilike tad nekad smo počinjali mi ovaj, da snimamo u Blink Weddingsu, tad smo krenuli snimati i... Snimati, slikali su već dugi niz godina, ali snimanje je bilo nešto novo. Tako, počeo smo bacivati snimanje i te godine njihov marketinški plan je bio za i novu dekor. To je inače jedna cvjećara u Mostaru koja radi organizaciju i dekoraciju za vjenčanje. Ma ja, više dekoracija nego cvjećara. Tako je. I onda je meni to bilo savršena prilika, rekao, taman da malo snimam ljude. I da radim sa tom cvjećarom, da i njih malo snimam, da se upoznam s njima. Više je bilo tu stvari koje su meni išle ono, u prilog da odradim nego da ne uradim. Sad smo mi znači počeli to da snimamo i s vremena na vrijeme se viđamo, idemo da snimamo u Inovu, idemo da snimamo Interu, idemo vamo, tamo. Išli smo da snimamo i u neki salon vjenčanica, doduše tad ja nisam bila tu. Nego išao Dino sa druge dvije djevojke iz moje ekipe. I tako smo mi to snimali i malo češće smo se viđali, jel? A Dino po prirodi kakav je takav otvoren i druži se sa svima ono u fulu. Ja vidim on sa svim tim curama tu koje su u društvu, isto se ponaša kao prema meni. I tad u tom momentu meni počinje da bude malo krivo, zašto se on tako, zašto on mene ne benda, mene je si zvao da izlazimo i tako to. On lik ništa. I tad to mene malo tu zaintrigira i ajde, mi smo tu snimali ovo ono i sada. Kad smo mi snimali u Interi, znači bila nedjelja, a inače Dino osoba koja je tad u to vrijeme nosio samo košulje, kravate, odijela, one, kako se zovu, prslučiće. Evo, stavit ćemo možda par fotkica. Može par fotki. Znači, on je uvijek, nikad ga niste mogli vidjeti bez košulje, tako to. I sad dolazi ta nedjelja, mi snimamo, dolazi Dino u majci kratkih rukava. Znači, to je nešto najslađe što sam ja u životu vidjela. Neka crvena majica, med medeni. Tako da sam tu malo već bila... Da fino to sam rekla. Pa, a neće kažem da sam se zaljubila, ali svidio mi se baš ono, ja, znaš, ne znam kako to da kažem. Dobro, eto u tom momentu, znači, malo sam ja ciknula.
I, oh my... Sjećam se ti prvi dan kad sam ti uzela opcali zvuk. Nisam, ne. Znači, tad se je to desilo. Next i cikula. I prođe to tako. Završili smo mi taj video, sad ne znam koliko smo se puta mi u svemu tome vidjeli, nebitno. Uglavnom dolazi moment kad Dino nama treba isporučiti taj video, jer je ovako nama sutradan možda takmičenje na fakultetu. Trebam ja taj video da objavim i idemo predmrak nekad na kafu da Dino nama to prebaci. I sad pišem ja tamo djevojkama u grupu, rekao večeras idemo da uzmemo video, ukoliko možete, gdje možete, gdje ćemo znaći ovo ono. One sve jedna po jedna govore, ja ne mogu, ja sam u konjicu, ja moram to i to. Uglavnom, nijedna ne može tu noć, a ja to moram objaviti na Facebook. Pardon. Rekao, dobro, nema veze, ajde, ja ću i dogovorimo se, Dino i ja, da ćemo se naći tu preko puta doma u jednom kafiću. I ja njemu rekla ponesi svoj laptop, pošto je moj laptop krš, da se ja ulogujem na Facebook, da ja to objavim, bla bla. Uglavnom, mi smo tu završili taj dio vezano za taj video. Mi smo ostali na kafi baš dugo, do zatvaranja kafića. Inače, bio je Ramazan, još je duže bilo radno vrijeme, ali eto, mi smo sve vrijeme to sjedili. I na kraju ugaše ljudi svjetla, izlazimo mi i sad stojimo tu ispred Sweet Cake-a, govori on, hoćeš ko ono, znaš, da prošetamo. Aj, rekao, može. Nije se meni svakako išlo u dom, jer kad je Ramazan, ja nikad ne spavam do sehura, tako da ono, rekao, aj taman. I mi ti malo tu šetali, to je bio moment, znači, još jedna Dinova ludost. Idemo mi, prelazimo pored kontejnera. Ili gladno baci svoj laptop ovako u kontejner i prođe. Ja rekao kao, objava vas video, ne treba nam više, ne? Ja ono rekao, moguće ovo i vrati se poslije uzme. Laptop sreća bio je u onom kejsu. I ostanemo mi tako opet par sati. To približava se sad sehur, inače za one koji ne znaju. Sehur je vrijeme kad se zaposti, znači jede se i onda cijeli dan ništa ne jedemo. Do iftara kad se mrsimo i ponovo jedemo. I onda opet od iftara do sehura možeš jesti. Sehur je to zadnje vrijeme kad se jede i onda opet postiš cijeli dan. A to je period od izlaska pa do zalaska sunca. Uglavnom, približava se sad vrijeme sehura, znači prošlo je već 12 sati. Mi šta ćemo, kako ćemo? Hoćemo mi sehur zajedno, hoćemo. Znači cijelu noć smo, moja, jel? Nije, nema laga. Znači cijelu noć od iftara do sehura smo mi bili skupa. A još je to bitno pošto je ramazanski, ovako s naša družnja izgledala. Da, znači, bukvalno. Salam alejkum. Alejkum selam. I ništa, onda smo mi biti, hajde rekao šta ćemo, onda smo odšli na Hifu, pošto je sad Hifa mali restoran koji je radio cijelu noć i mi tamo na sehur fino se najeli i hajde odi leva kući i ono ramazanski, jelaj majke. Aj vidimo. Ona kući, ja kući i eto tako kroz par dana smo sve to isto nastali društi, poslije iftara i jednom ja pitao ono što se rekla, jesi li za... Ja, uglavnom, sad hoću da kažem, znači naše to druženje se baš intenziviralo tokom Ramazana, znači izlazili smo bukvalno svaku drugu noć. Baš smo se ono počeli družiti i jednu noć isto tako ja sjedim ispred doma sa Aljanom, kad meni Dino piše poruku, jesli za Ilahije, znači ne mogu. Rekao jesam uvijek, može. Ništa, mi tu malo lahima bili. I još jedan put smo mi odšli isto tako na sehur. Ono su zadržali se poslije kafe do sehura. I tad smo bili na malom kuku. Da smo sjedli gore, smo uzeli sandvič tamo na pekari, dan i noć. I onda smo sjedli tu do sehura. Da, uglavnom to je takva bila druženja, dugo je trajalo. Znači, bukvalno od iftara do sehura. Tako često. I, znači... Baš smo se družili na maks, samo eto bio je Ramazan, tako da mi nismo tu svoju vezu ozvaničili ni na kakav način, ali ja sam je u svojoj glavi ozvaničila, ali ovaj gospodin tu nije, on je mislio da se mi samo malo družimo. Samo da ja objasnim to, molim te. Pošto sam ja na početku, jel, ajmo reći, po njenom bacao udice, jel, i kad sam ja dobio odbijenicu, ja sam to shvatio. Kao ne. Kao odbijenicu, jel, bilo šta, rekao, dobro, nije nikad problema. Ja sam se u tom
periodu, možda je dopisivao s nekim drugim djevojkama, ako jesam, pozdravljam vas. U tom trenutku smo se mi družili, ja nisam baš znao jel Leva želi da bude u vezi ili ne želi. Ja sam ja, ono, malo te ne googlao da li te djevojka hoće friendzonat. I sad je to bilo nekih tam 5-10 koraka i tam pisalo kao jedan korak, kaže ono, three is not a crowd, kao ako su tri osobe na kafi, kao nije puno, to bi bilo, trebalo biti ono što djevojka kaže. Ona meni kaže, ja na kafu, hajde, ja krenim, ja vidim, ona sjedi s kolekcijom, aha, ako ja u glavi, ok, check mark, friend zone. Međutim, ta prijateljica, ode ja, ono, ostanem ja sam, opet nije check mark, znači ne želi je friend zona. Mi na kafu odemo negdje, kada, kaže, ona je konobar, ona je slako, ona mi se sviđao. A okej, okay, tim se na liste i kaže, ako djevojka priča o drugim muškarcima koji se sviđaju, friend zonat. Ona, i tako sam ja u glavi pravio te, jel, onaj, kvakice, kontam, jes, nije, onda sam ja vidio, nisam znao na čemu sam, da ja ne volim bez veze da se nečem nadam, priželjkujem nešto što nema, i onda sam ja to, jel, nulirao. Međutim, Lejla nije, Lejla je to gledala na drugačiji način. Ja imam inače tri najbolja prijatelja, Adis, Nirko i Jada, oni su sad živjeli svi u Emiratima, i inače je bio naš ono, nekakav nezvanični dogovor, kad god neko dolazi ili odlazi, mi ga sačekamo na aerodromu i popijemo kafu. I dolazi Adis, Ado i Angie. I hajde sljedeći u Sarajevo, oko 12, ne znam. Jerko, super, eto mene u Sarajevo da mi popijemo kafu. Ja kažem... I tad je zvao mene da idem s njim ako hoću, ajde ako može, moram pitat mamu. Znaš, ja sam ja napisala, mami, to bilo ono kasno naveče. I ja napisala mami poruku, rekao ujutro će mama u 7 kad se probudi odgovor, tako da ja ću tebe odgovoriti u 7 kad ona mene odgovori. I ja pitala mamu, mogli ja ići s Dinom u Sarajevo, ona rekla mu može, čuvaj se ovo, ono. I ujutro mi, ti meni je tu zezo da si otišao već u Jablanicu, znači kako sam bila ljuta da me nisi sačekao da te odgovori. Uglavnom, zezo me. I krenemo ti mi u Sarajevo, ajde, sve je to super, znači ljubav cvjeta. Ali nema veze. Dolazimo mi u Sarajevo, upoznam se ja s njegovim prijateljima, išla sam i ja s njim na aerodrom. I ustaje ovaj jedan od prijatelja, do prodavnice nešto da kupi, Dino ustane za njim, ostanem ja sa ovim drugim prijateljem. I njih dvojica tamo, ajde, zadržaše se nešto, i sad Ado, taj prijatelj, mene je pita, i kaže, kako ti je s Dinom, ono, koliko ste dugo skupa? Sad ja, kalkulacija u glavi, na matematika. Reko, šta sad da kažem, kontraš, ja prvo, hajde ja, fakat sam ja mislim i to je to, veza 100%, ali nemam pojma otkad, nebitno. I ja njemu kažem, od nedavno, reko, okej, okay, ja sam to izgovorila i ništa, hajde tu smo nas, ovo nešto pričalo, ovo ono. I sad vraćaju se Dino i Azi, sad mi smo tu malo s njima, bla bla. Uglavnom krećemo mi nazad za Mostar. Ja ljutam. Ja nisam znao da ljutim, ja sam sam vidio ovo kako sam ja vozač, ovako. Ti budi vozač, molim te, ti budi vozač, drži fino volan. Kaži kako se volan drži. Držim. A, inače, Lejla uvijek bi bila ovako, je krenula bila komunikativna, ja samo ovako. Ma nema, ona dva kruga napravila oko osi da se tamo krene. Znači, ja sam bila ljuta, zato što očigledno, mislim, shvatila sam da Dino nije u vezi sa mnom, a ja s njim jesam. Ja, mislim, preglupo, ali šta će tako ispalo. I aj sad ja ljuta, on pita šta je ništa. Uglavnom, to je taj period života kad ja nisam ništa pričala, samo sam bila ljuta, jednostavno. Kad on mora izlažiti riječi iz mene. I uglavnom, dolazi sad momenat, kaže, šta je, reci mi, šta je. Ja reko, pitao me Ado koliko dugo smo u vezi. Dino, znači, ne gleda u mene, gleda pravo ovako, znači, on se već... Kaže, pa šta si mu ti rekla? I ja ga už rekao, ja mu rekla odnedavno, jer nisam znala. Odkad. On žuti, rekao, pa šta bi mu ti rekao? Kaže, on, znači... Dame i gospodo, slušajte izjavu života. Rekao, šta bi mu ti rekao, kaže on. Pa da se družimo. Rekao, družimo! Znači, ja sam tu poludila. I lik očigledno se samo sa mnom druži, jer smo drugi drugarca, neko onda... I onda sam ja tu poludila zato što nisam mogla da vjerujem da on misli da sam ja osoba
koja se tako druži, na takav način druži s njim, sa petim, sa desetim, sa još muškaraca. Ja ne znam šta s tim mislio, ali ja sam se samo s tobom družila tad na takav način. I mene je to najviše povrijedilo. I tu sam ja bila šok i nevjerica. A samo da dodamo tu, znači naše druženje se zasnivalo na isključivo komunikaciji. Najviše što smo ostvarili je bilo ovo. Pa dobro, bio je Ramazan. Prvo bio je Ramazan. Druga stvar, ja prije tebe nisam imala ozbiljnu vezu, kontaž, nikakvu. Tako da meni je to bilo to. Znači mi se nismo ni poljubili, ništa. Mi smo ušli aman šerijatski u vezu. Uglavnom, kad je na meni to rekla. Ne mogu ovo krinđa ljudi, pošle me krinđ. Znači iznevjerujte i vi zajedno sa mnom. Kad smo krenuli nazad, kada meni rekla, onda ja malo prevrtim film i vratim te neke stvari, jedno kontam, aha, i tamo mi ulazim u konji, sad se ja skonto 20 minuta ranije, znači sad je ili krene ili izađe iz auta, nema šta drugo. I rekao, sad je meni glupo da neku temu potaknem za hoćemo mi nešto probati, da mi budemo u nekoj vezi, da mi pođemo, da se zabavljamo, da ašikujemo, da... Da, najveći problem u svemu tome je što ti mene nisi pitao da pođemo. Umjesto da kažeš, he, hoš poći, da ja kažem, hoću i da završimo priču. Pošto smo ulazili u konji, sad je meni glupo, a mi stali na nekoj autopraonim, sad se mi tu nešto raspravljamo. Meni je glupo, rekao, sutra kad budem pričao nekom, kak sam pošao u vezu sa Lejlom Ramović na autopraonci, ja sam odlučio da je tu u blizu konjička ćuprija. Ja u konjic, na pogasu, požuri tamo, izvedem ja nju nasred ćuprije, znaš, ovdje. A počela kiša pada, znači romantika. Jest, i ja nju nasred, rekao, Lejla, ja se rekao, izvinjava, nisam baš najbolje protumačio. Rekao, nisam protumačio, ali Lejla se ovako. Ma ja ljuta ko rizba, ne mogu da vjerujem da čovjek nije skontao moje misli. Uglavnom, ja rekao, ja se izvinjava, nisam skontao tvoje namjere. Ja sam se potajno nadao, na kraju sam odustao i nisam se htio davati lažnu nadu. Bio bi jako sretan kad bi bila djevojka. Moje pitanje bilo kao, da li ti to želiš? I onako... Kaže ona, pa hoću, znaš. Uglavnom, eto tu mi nekako zvančimo vezu i eto onda smo se počeli malo družiti, intervjuje. Ljubiti! I to je to od prilike. The cringe. Uglavnom, ljudi, to bi prilike bila ta priča. Znači, iskreno meni je cringe da je pričam, ali kad smo već obećali, šta ću sad? Mislila sam da malo slažem, ali evo, ni to ne znam, tako da ispričala sam bukvalno kako je bilo. Znači, nemojte previše da hejtate. Idem sada odmah da montiram ovaj video da vidim šta ćemo izbaciti. Nećemo ništa. Pola ću izbaciti, znači bolje da ne znate cijelu priču. Preznajla sam se sva boga, ja možda nećemo izbaciti ovaj video nikako. A što ba? Stidim se. Možda nije tako zanimljiva i zabavna kako ste očekivali, ali meni je bila jako zabavna. Možete pisati u komentarima kakve su vaše scene bile sa početka veza. Ako ima nekih zanimljivih situacija, možete da podijelite s nama u komentarima. A ja ću vam ostaviti dole u deskripciji 10 načina kako da prepoznate da vas djevojka friendzone. E da, zaboravili smo da se zahvalimo za 30k. Hvala vam puno, ljudi. Do tog broja smo došli jako brzo, iskreno nismo to očekivali, tako da svima pojedinačno želimo da vam zahvalimo što ste tu i što nas gledate. I dogovorili smo se specijal za 50k. Naše zaruke. Inače prsten ne nosim jer mi je velik. Kad ga nosim, tripujem se da ga izgubim jer mi se jednom to desilo, izgubila sam ga. I doživjela sam blaži nervni slom i onda sam još jednom u kući izgubila kamen, ispao mi je kamenčić iz ovaj dijamant iz prstena, volki dijamant, jedva sam ga našla. Znam se, volini dijamant, tako da sam ja morala četvere oči da otvorim da ga nađem, ali hvala Bogu našla sam ga. Tako da prste nosimo u Dubaji, odakle je porijeklom. Odnijet ćemo ga u tu istu radnju, malo da mi ga zategnu, možda čak i da ga skratim još malo. A ne smijem da ga skratim, onda bit će mi kasnije malo.
Ne znam, uglavnom da pričistimo dijamant, ništa, to je totalno nebitna priča zašto ja nosim, odnosno ne nosim prsten. To je to, ljudi, možete da se subscribe-ujete na naš kanal, da vam slučajno ne bi promakao neki video iz Dubaja, jer ćemo tamo da snimamo malo češće. Eto, to je otprilike to i vidimo se u narednom videu. Ćao. Yeah.